Otvorena je obilaznica puta u selu Šetonje, opština Petrovac. Dragi prijatelji, želim da se svima zahvalim što ste danas ovde da uveličate ovaj naš događaj. Kako neko reče, ovaj put smo sanjali decenijama. Evo, pripala je ta čast nama, jednom timu ljudi koji vodi opštinu, da okončamo taj dugo sanjani san. Svi ste vi pozvani sa razlogom, jer ste svi na indirektan ili direktan način pomogli da se jedan ovakav projekat završi. Želim da se zahvalim čitavom timu koji je radio na ovom projektu, na čelu sa predsednikom Duškom Nedinićem. Takođe, želim da se zahvalim i Ministarstvu privrede koje je imalo sluha da projekat koji smo poslali i gde smo dali objašnjenje da je ovo jako značajan put, prihvate i da skoro u celosti, odnosno 90% finansiraju, znači iz Ministarstva privrede. Ovaj put je važan ne samo za meštane sela Šetonja, važan je za sve privrednike, kao što ste mogli da se uverite, ovde je teretni saobraćaj jako frekventan. Videli ste da kamion za kamionom idu od Svilajnca prema Žagubici. Ali pored toga što ima privredni značaj, što ovde postaje mogućnost, otvara se mogućnost jedne seoske industrijske zone, jer imamo trafostanicu, urađena je čitavom trasom puta linija niskonaponske mreže, imamo vodovodnu mrežu, u toku je rekonstrukcija gde će moći svi ovi plačevi da se priključe, znači stvoreni su svi uslovi da tu postane industrijska zona, jedna mala seoska. Međutim, možda važnije od toga jeste da kad budete prošli sad ovom trasom u celosti, svi vi koji ste išli do centra Šetonja i od centra Šetonja za drevo, shvatite se koliko on bezbedonosno ima značaj. Jer više ne mora teretni saobraćaj, niti automobilski saobraćaj koji ide prema Žagubici, da ide u centar sela, gde je uvek dosta ljudi. Takođe, zaobilaznica sprečava više da se ide i pored osnovne škole, a što je i možda i najvažnije u svemu i najvrednije u svemu. Kada smo počinjali priču oko zauzimanja stavova šta je to potrebno svakoj od naših mesnih zajednica u opštini Petrovac na Mlavi, imali smo različita mišljenja, različite težnje, zavisno od sela do sela, od grada do grada, od mesne zajednice do mesne zajednice. Predsednik Skupštine Bala, kada je bilo u pitanju Šetonje, smatrali su da je ova investicija vrlo važna ne samo za Šetonje, nego i za čitavu opštinu, tako da smo uspeli da ispričamo tu priču i obzirom da je ovo značajno ne samo za selo Šetonje, već za čitavu opštinu, ja se zahvaljujem i predsedniku Skupštine i Bali koji su ovu ideju dali. Naravno, zahvaljujem se pre svega predsedniku Republike Aleksandru Vučiću, Vladi Republike Srbije, Ministarstvu privrede, jer da nije bilo sluha kod njih, mi danas ne bi bili ovde da ovaj put otvaramo. Znači, potrebno je i ideja, potrebno je da imamo dobar kontakt, odnosno dobru konekciju sa Beogradom i onda mnoge stvari koje je ovo opštinsko rukovodstvo uradilo, koje su u startu bile stvari koje je nemoguće uraditi, znači mogu da se urade. Ako nešto želite, ako nešto, za nešto marljivo radite, onda dođe i rezultat. Ono što je važno da građani znaju da je vrednost ove investicije 13 miliona, oko 13 miliona, da je dužina nešto oko 750 metara, da je širina puta 5 metara i da je važnost ne samo za građane sela Šetonja, već za čitavu opštinu.
Ja se nadam da ćemo u godinama koje dolaze praviti još bolje rezultate, jer šta je važno što građani trebaju da shvate i da znaju? Sa ovom i sa još desetak vrlo važnih infrastrukturnih projekata prestaje potreba da radimo infrastrukturne saobraćajne projekte u smislu dovoženja investitora, investicija i pojačanja turističkog aspekta u opštini Petrovac na Mlavi. Kada se sve to završi što smo naumili, a vidite da je čitava opština jedno malo gradilište, sledeće i sledećih godina radimo na ostvarivanju punog turističkog kapaciteta u opštini Petrovac na Mlavi. Ja sam optimista i siguran sam da sve ono što smo zacrtali da ćemo ostvariti radi interesa i dobrobiti građana opštine Petrovac na Mlavi.